Komšija, evo me idem. Samo da snimim ovde malo dole atmosferu. A izlozi ti su sva samo za snimanje? Hm? Izlozi ti su rekao samo za snimanje, že znaš kad je briše. A ovamo je baš lepo, si sredio sve. Gde si, gore, dole? Ne, ne, evo me, evo. A tu? Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Sreća rad. Hvala, lepo. Samo vi radite, neću da vas ometam. Pa ćemo malo porazgovaramo, samo da snimim malo atmosferu. Svaka čast. Samo vi radite, nemojte gubite vreme. Vreme je novac. Da. Thank you.